Na današnji dan 25. maja decenijama se u bivšoj SFRJ obeležavao Dan mladosti, rođendan doživotnog jugoslovenskog predsjednika Josipa Broza Tita, kome je svake godine na velelepnoj sportskoj priredbi na stadionu JNA u Beogradu uručivana štafeta sa željama za dug život i dobro zdravlje. Ritual nošenja štafete traju pune 42 godine, od 1945. do 1987. godine po ideji omladine iz Kragujevca, čije je deljenje za sport i fizkulturu osmislilo masovna omladinska štafetna trčanja širom Jugoslavije. Štafetne palice nosene su širom Jugoslavije po nekoliko meseci unapred utvrđenim maršrutama. Prvu štafetu Titu predao je Mika Tripalo, tadašnji predsjednik CK Narodne omladine Jugoslavije, a posljednju 7 godina posle Titove smrti, kada je održana završna proslava Dana mladosti, pionirka širokog osmeha Raymonda Broča iz Gnjilana, koja je ručila štafetu Hajmu Redžepiju, tadašnjem predsjedniku omladine Jugoslavije. A među onima koji su uručivali štafetu je bio i gospodin Miša Maričić, zemljoradnik iz sela Selevac kod Smederevske Palanke. Miša Maričić je ovoga jutra gost jutarnjeg programa. Mišo, dobro jutro, dobrodošli. I evo da se malo podsjetimo od tog 25. maja 1976. godine kada ste vi predali štafetu Titu. Kako je sve to izgledalo tada i kako vama to izgleda posle, eto, prilike 40 godina? Pa u to vreme to je bilo kao da sanjaš jedan san, mnogo lep san. Malte ne, nešto neostvarljivo se desilo. Tad u to vreme je to bila želja skoro svakog omladinca. Svako je imao možda u mislima to da bi on mogao da bude taj. Eto, ja sam imao tu sreću da budem taj i to se desilo. Na koji način ste vi, eto, izabrani među hiljadama i hiljada omladinaca iz tadašnje Jugoslavije? Pa štafete su, savezne štafete su nošene po principu po republikama. Uh-huh. Tako da je Republika Srbija bila na redu da predaje, da uruči štafetu. Onda je verovatno, pošto je u to vrijeme poljoprivredna bila jako aktuelna, u tim 70. godinama, ja sam bio jedan od mlađi ljudi u to vrijeme koji je ostao i opredelio se da se bavi poljoprivredom. Onda je to, verovatno, sad ja malo znam oko toga, išlo preko regionalnih organizacija, preko opštinskih. Ja sam u to vrijeme bio aktivan kao mladinac, poljoprivrednik, bio sam i u partiji sam bio tada, to bio sam aktivni ste bili. Aktivan bio u partiji, u omladini pogotovo, i eto, došlo je na Palanku kao jednu opštinu, u to vrijeme razvijena opština, dobra opština. Imali smo i to, što je sreću tu, da smo i mi u Selevcu imali jednu zemljoradničku zadrugu koja je bila jako u to vrijeme razvijena, možda jedna od najboljih, ne u Srbiji, nego i šire, je bila, da je i to uticalo na to da ja budem iz te sredine. I kada ste dobili taj zadatak da tu palicu koja je stigla na stadion, ja preuzmete štafetnu palicu i predete Titu, kad ste dobili, dakle, taj zadatak, kako ste se vi osjećali i kako su izgledale zapravo sve te pripreme za taj čin uručenja štafete? Pa ja sam saznao 11 dana pre predaje da ću ja da budem taj zadnji nosioc. Pripreme su i od tog vremena, ja sam stalno bio u Beogradu, tamo sam bio, imalo je i tamo aktivnosti i druge, ne samo pripreme. Kao pripreme, eto, bilo je i toga da se zna tačno, da se slet je bio, to je jedna velika manifestacija, nešto veličanstveno se dešavalo na stadionu u to vreme. Ja sam morao da se uskladim s taj program, to sve, ali je bilo i drugi tu aktivnosti, jer su želeli da me vide razne omladinske organizacije, radne, da posetim, da vidim nešto, i eto, uglavnom je to bilo nešto mnogo lepo. I kada ste, eto, stigli ispred Tita, kako je izgledalo sve to, nešto ste morali da kažete? Pa dobro, ja sam imao jedan pripremljen tekst, tekst pišemo nas, uglavnom se želja ispunjava, moja želja je uglavnom ispunjavana, ali
nisam ja u to vreme mogao baš to sve tako lepo da to smislim, već mi pomogli ljudi da ja to i da mi bude ovako, kako da vam za izgovaranje, da mi bude nešto preteško, da se ne zbunim. Jeste imali strah da ćete se možda zbuniti ili tako nešto? Pa pretpostavljam. Pa imao sam, ne mogu da, to je ona trema neka pozitivna trema, ali je ima. Sve je prošlo kako treba. Jeste. Uručili ste se štafetu. To je bio taj kontakt sa Titom. Jeste. Prvi ima, kontakt da, ste imali tada sa da. Titom. Ta, to imao sam još kontakt iza, posle predaje štafete u holu tamo na stadionu, gde je bio ceo odbor za proslavu. Ja sam tu bio, gde sam se nanovo rukovao, dobio sam i poklon. Jedan ručni sat sam dobio od njega sa posvetom. I ovako, što kaj malo smo blizu razgovarali malo, sa mnom je ovako razgovarao, pitao me kako mi je, kako je u selu, kako se živi i tako. Tako, ali ne samo sa mnom, već sa ostalim odborom, sa svima je imao ovako jedan mali razgovor. Dakle, čast je bila vama da budete taj koji će poslednji predati štafetu Titu. I moram da vas pitam, šta vam je ta dodela štafete donela nakon 76. godine? Pa ona mi je donela ovako jednu popularnost veliku u celoj Jugoslaviji, tada toj državi velikoj. Onda donela mi je malo više obaveza kao Titov mladinac, morao sam malo da više budem aktivniji i sve više, tako da uglavnom je to bilo to. Da li se sećate tih reči koje ste uputili Titu? Pa, to ne može da se izbriše baš. Da li sad možete da nam kažete? Ili je to 40 godina prošlo? Pa? Mogu, ja. Sećate se tih reči? Možete da nam kažete kako je to izgledalo kad ste predali štafetu? Šta ste rekli Titu? Rekao sam mu, dragi naš druže Tito, čestitam ti rođendan i dan mladosti. Ili je to bio i dan mladosti. U ime omladine, u ime naroda i narodnosti. Sa željom da nas još dugo vodiš tvojim i našim putem u izgradnji naše socijalističke samoupravne domovine. Sa tobom smo i u borbi za mir u svetu, za pravednije odnose među ljudima i za bolje sutra. Jer ti to je bio jedan od lidera pokreta nesvrstanih, tako da smo i taj deo pomenuli kao mladi ljudi. Eto, to je bilo to. Vi ste, dakle, 1976. godine predali štafetu, nakon vas i pre vas je bilo još dosta omladinaca. Da li ste se možda sreli sa nekima od njih? Sretao sam se puno, sa recimo onom Vjerom Begović iz Crne Gore, pa sa Maricom Lojan iz Kumrovca, pa sa Bogom još. Da li ste možda u kontekstu sa nekim? Idem bratstvo jedinstva, domovina Korača. A da li ste učestvovali u naša ljubav jača? Pre i posle tog događaja? Po novom lokalnom nivou, da, tamo nisam nikad. I kako je vama to izgledalo tada? Uopšte učestvovati u sletu? Pa u to vreme biti na sletu je nešto veličanstveno bilo. Nešto mi smo te generacije lepo. Koje su pa, učestvovali na sletu. To je nešto mnogo lepo bilo. Ja kažem, to je svaki mlad čovjek je poželeo da učestvuje. I evo, nakon 40 godina, kako vama sve to izgleda sada? Pa vreme je se promenilo mnogo, sada je jedno drugo vreme. Sad ja ne ulazim to ni dalje bolje, ni dalje gore. Ja kažem, svima je bilo lepo negde. Negde svima lepo. Nama je to vreme, mislim da je mnogo narodu bilo lepo, da je se narod, što kaže, odnosio prema drugu Titu, ovako, baš kao prema jednom vođi, verovao mu, sve to je dobro. Vremena se promenila. 76. da ste bili jako popularni i posle toga ste takođe donelo vam je mnogo popularnosti, jest. Mnogo intervjua, jest. Ste putovali nakon toga. Pa jes, išao sam po republikama, zvali su me svuda, me vide i tako. Dobro, i evo, skoro nakon 40 godina vi ste i dalje u Selevcu, čime se bavite, možemo da znamo. Pa dobro, mene je poljoprivreda osnovna delatnost bila i ostalo. I ostala je poljoprivreda. 25. maja, pa evo i danas, sećate se, te 76. Jeste.
Ili proslavljate i vi taj dan? Pa uvijek je nešto svečano se dešava kad je taj datum. Ima, išao sam ja i na grob drugu Titu, išao sam i malo i drugih organizacija. Ima tu manifestacija oko 25. maja, bila je štafeta recimo pre dve godine iz Smedereva. Išla, ja sam bio tamo, tako da ima tu. Dosta dešavanja oko 25. maja. Ima dešavanja. Dakle, puno lepih uspomena, fotografija imate u svom albumu. Imam mnogo. Šta je vaša porodica rekla kad je saznala? Moram i to da vas pitam. Pa svi su bili ponosni na to. Ne, svi su bili ponosni. Svi su me i bodrili, išli su sa mnom, tamo su bili na sletu i sve to. Pa bilo im je mnogo lepo i njima. Kada ste bili prvi čovjek u Selevcu? Tada ste bili. I šire. Ja tako. Miša, hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa, što ste malo evocirali vaše uspomene na 25. maj 76. I verujem da ćete vi ovaj 25. maj uvijek slaviti. Uvijek. Hvala vam najviše. I moji slave, mlađi, oni obeležavaju. Nastavljaju, moramo. Druže, ti to mi ti se kuće.